Ljudi, ko želi da jede sladoled? Ja! Mi! Catnap, jesi li dobro? Da, dobro sam. Pa je li ukusan sladoled? Njom, njom, njom. Treba da smislimo šta ćemo raditi danas. Moramo ići u šetnju. Hej, Catnap, Zašto plačeš, Catnap? da li ti je sladoled previše hladan ili šta, Catnap? Ne, baš bih voleo da podelim ovaj sladoled sa svojim prijateljem. Sa prijateljem? Kojim prijateljem? Dog Day, to mu je ime. Pogledaj, kakvo čudno ime. Pas i dan. Ime mu je malo neobično, ali nemojte mu se smijati. Gdje ti je prijatelj sada? Oteo ga je službenik za kontrolu životinja. Čekaj, ispričaj nam detaljno koga je oteo. Možda bismo ti nekako mogli pomoći. A sve je počelo kada smo Dog Day i ja pobegli iz fabrike Puppy Playtime. Jeste li ikada čuli za nju? Da, jesmo. Na koliko ja znam, to je fabrika igračaka. Da, dobro, vi znate. Bili smo toliko oduševljeni što smo zajedno izašli iz te glupe fabrike, ali onda se taj službenik za kontrolu životinja iznenada pojavio i došli sigurno ste se izgubili, dođite ovamo. Bežimo! I onda je počeo da nas juri. Trčali smo najbrže što smo mogli, ali je uhvatio mog Hej, ti stani! Sve sam vidio, ali ga nisam spasio. Popeo sam se na krov nekog automobila i gledao kako ga vuku u auto. I to nije sve. Onda je taj čovjek potrčao za mnom, pa sam skočio sa krova i pobegao što dalje dok te nisam upoznao. Tako je tužno. Zašto nam nisi sve ispričao kada smo te prvi put vidjeli? Ne znam. Plašio sam se da me možete povrediti. Jadan. Evo, pogledaj, imam njegovu sliku. Ovo je Dog Day. Tako je sladak. Želiš li da ti pomognem da vratiš svog prijatelja? Naravno da želim, ali kako? Samo treba da proverimo sva skloništa za pse. Da, naravno, kada ćemo krenuti da ga tražimo? Možemo krenuti odmah, samo da pronađem sve adrese skloništa i spremni smo da krenemo. Jupi! Koliko skloništa ima? O Bože, 20 skloništa je u našem gradu. Samo nam vi možete pomoći, ljudi. Premotajte video i ponovo pogledajte trenutak kada taj čovjek hvata psa. Možda je bilo nešto napisano na njegovom automobilu. Predugo bi trebalo da pretražujem sva ova skloništa. Ljudi, pišite svoje odgovore u komentarima. Možda je stvarno bilo neko ime skloništa na automobilu. Tata, spremni smo? Svaka čast, ljudi, postoji mala prepreka. Naš grad ima 20 skloništa za pse i to je samo u našem gradu. Ne, nikada nećemo pronaći mog prijatelja. Catnap, nemoj biti tužan. Sigurno ćemo ga pronaći. Naravno, Catnap, prestani da plačeš, hajde da ga umjesto toga tražimo. Hvala vam, ljudi. U redu, evo prve lokacije. Idemo. Čekaj, Catnap, ti bi verovatno trebalo da ostaneš u autu. Ipak je to sklonište za životinje. U redu, idite. Samo ponesite ovu sliku kako biste ga uspjeli pronaći. Ne brini, Maco, pronaći ćemo ga sigurno. Ljudi, navijajte za nas, molim vas. Da, nećemo uspjeti bez vaše podrške. Moramo pronaći Dog Daya u prvom skloništu. Tata, ova vrata su zaključana. Kako to? Možda imaju pauzu za ručak sada? Da, 12 je sati. Čoveče, stvarno je zaključano. Dobro, idemo na drugo mjesto, Anželina. Trebalo bi da bude negdje u blizini. Šta je bilo? Zašto ste se vratili tako brzo? Sklonište je zatvoreno. Zašto je zatvoreno? Ne znam, možda imaju pauzu za ručak. Ne brinite, ljudi, vratit ćemo sada na drugo mjesto u blizini. Vratit ćemo se ovdje kasnije.
Idemo na drugo mesto. Čekajte, idem Već smo samo. razgovarali o tome. Sačekaj nas ovdje. Vratit ćemo se uskoro. Nadam se da je ovo otvoreno. Da, otvoreno je. Već se vraćaju. Sami su iz nekog razloga. Žao nam je, Catnap, on nije ovdje. Kakva šteta. Bez brige, hajde da nastavimo da tražimo. Anđelina i Tata Rajmix su tako dobri. Ljudi, zapratite njihov kanal Anglikosik. Otvarajte vrata. Dobar dan. Dobar dan. Vraćaju se. Zašto ga nigde nema? Koliko još moramo da ga tražimo? Čekaj, a šta ako je u onom prvom skloništu? Možda je tamo. Vratit ćemo se danas tamo. Posljednje, tata. Da, upravo si. Ljudi, zapratite naš kanal Anglikosik. Naći ćemo Dog Dea. Hajde, inače ćemo uznemiriti Catnapa. Opet? A već mi je žao, Catnapa. I meni, Anđelina. Šta je tamo, ljudi? Nije tamo Catnap. Ostalo je posljednje mesto. To je ono prvo sklonište u kojem smo bili. Hajde da požurimo tamo. Evo tog skloništa. Nadam se da je otvoreno sada. Ovo je posljednje mesto. Morate pronaći mog prijatelja. Naravno, pronaći ćemo ga. Tata, još uvijek je zatvoreno. Šta se dešava danas? Šta da radimo? Da li da idemo u druge gradove? Ovo se nikada neće završiti. Moramo smisliti nešto. Gde da tražimo sada? Tata, postoji još jedna vrata. Idemo onda tamo. Tata, ova vrata su otvorena. Odlično. Osjećam da je Dog Day upravo ovdje. Zašto su tamo toliko dugo? Zašto se ne vraćaju? Zašto su još uvijek tamo? Moram nešto da uradim. Moram da izađem. U redu, Anđelina, idemo. Tata, šta ćemo sada? Zašto su vrata auta otvorena? Catnap, šta se dešava? Tata, gdje, Catnap? Nemam pojma. Možda je u gepeku. Ma ne, vrata su bila otvorena. Sigurno je pobegao. Zašto bi pobegao negde? Nemam pojma, to ćemo saznati kada ga pronađemo. Ljudi, gdje je Catnap? Pišite odmah u komentarima. Moramo ga pronaći, ne želimo da ga izgubimo. Zaista nam je potrebna vaša pomoć, ljudi. Catnap, gdje si? Catnap! O moj Bože, Catnap! Catnap, jesi li lud? Šta si radio na krovu? Zašto si pobegao iz auta? Ti si lud. Žao mi, nije vas dugo bilo, pa sam se uspaničio i krenuo da Pa vas zašto tražim. si tako plašljiv? Usput, skoro smo pronašli Dog Dea. Gde? U ovoj zgradi? Bio ovdje nedavno. Da, ali premješten je na neko drugo mjesto i ići ćemo tamo da ga tražimo. Skoro ću ga vidjeti. Juhu! Gledajte, to je onaj beli kombi
ljudi koji od ovog Onaj minivan prijatelja. tamo, zar ne? Ajde, trčimo tamo. Stop! Sačekajte, neko zove u pomoć. Čujete li ovo? To mora da je dok Idemo, Dej. brže! Juri tamo, gdje je? Čujete li to? Tamo je. Ljudi, ovdje je. Pasi, Anželina, dok gdje je dole? Ljudi, moramo hitno da ga izvučemo. Da, hajde da smislimo kako da ga izvučemo. Kanapi, odatle. možda imam neke kanape u autu. Pođi za mnom, Anželina. O, to može pomoći. Bože, izgleda da sam izvadio sve kanape. Imaš li ti nešto, Anželina? Tata, samo sigurno. Ah, neće seći pojas. Dobro, vratimo se. Smislit ćemo nešto. Izašao iz jame. Hvala ti, Catnap. Dok Dej, tako mi je drago što te vidim. Pogledaj, Catnap. Ćao. Šta si radio u ovoj jami? Hteli su da me zakopaju u ovoj jami. Ko se usudio to da uradi? Ponašao sam se malo loše pa su hteli da me sreše. To je baš loše. Životinje moraju da žive. Anželina je u pravu. Je li i vi tako mislite, ljudi? Ako se slažete, lajkujte nas i zapratite naš kanal Anglikosi. Čekajte me!